Nakon dvogodišnje pauze, kviz Čitam i skitam ponovo je okupio đake na jednom mestu. Od ukupnog broja prijavljenih, njih oko 600 uspelo je tačno da reši upitnik, a trud nije prošao bez nagrade. Ipak, nije ona bila presudna. Učenici sa kojima smo pričali kažu nam da vole da čitaju i da su ponosni na člansku kartu biblioteke. Da, volim da čitam, volim da posuđujem knjige iz biblioteke i mislim da ako posuđujemo knjige da ćemo biti pametniji jer čitamo. Jako volim da čitam, išla sam na prvenstvo za najbolje čitanje i često posuđujem knjige iz biblioteke i jako mi je drago što postoji jedna biblioteka gde možemo svi da razvijamo svoje znanje i učestvovala sam u kvizu, jako mi se svidjela. Volim da čitam i pa htjela sam da vidim da mogu nešto da osvojim pa sam eto učestvovala u kvizu. Kviz Čitam i skitam trajao je tokom februara i marta, a jedan od uslova za đake je bio i da se učlane u gradsku biblioteku. Cenu od 300 dinara za godišnju članarinu iskoristilo je preko 1000 učenika osnovnih škola, dok je njih 900 učestvovalo u kvizu. Ovo je 14. kviz Čitam i skitam, znači 14 godina za redom. Nažalost, prethodne dve nismo mogli uživo ništa da radimo, nego je bilo online izlačenje putem naših Facebook profila i Google ovoga kanala. Tako da ovo je ipak mnogo bolje i mnogo svečanije i definitivno jedva smo dočekali da bude ovako. Glavna nagrada je bicikl, tu su izuzetno vredni vaučeri sa ulaznicama. Za učesnika kviza pripremljeno je oko 300 vrednih nagrada.